Pozdrav svima, Nenad M ovde. Konačno smo prešli 100.000 subscribera. Hvala vam puno na tome. Poseban video ću praviti o tome, jer spremim jedno malo iznenađenje, tako da ništa za sad neću pričati što se toga tiče. Hvala vam puno na 100.000 koje smo prešli i nastavljamo dalje. U ovom videu želim da vam kažem da ste bili u pravu što se tiče onog live-a i onog što ste mi pričali da se zavesa konstantno pomerala i tako dalje. Tako da, bili ste u pravu i nakon tog prizivanja rekao sam da ću napraviti video o tome šta se dogodilo nakon prizivanja i tokom prizivanja, znači tih 11 dana koliko je trajao taj ritual, i to ćete sve vidjeti večeras u 20 časova na Emedia Mreža kanalu, a sada u nastavku želim samo da vam pokažem ubrzani video snimak celog live-a gdje ćete jasno uočiti da se zavesa zaista jeste bilo pomerila. Tako da svi oni koji su mi slali i ubeđivali me da se zaista nešto pomeralo iza mene, bili ste u pravu. Što se tiče onih screenshotova što ste mi slali da ste kao vidjeli neke obrise po live-u, lobanje i tako dalje, saznajte večeras u 20. Uživajte u nastavku i vidimo se večeras, dakle, u 20. klipu. Ćao!